ništa biće što nemam za Maldive. Cijela plaća ode uglavnom na pive. Skup je njezin suši i tatar vinski biftek. Daću sve od sebe da mene odjebe, a kupit ću i suši i tatar vinski biftek. A daću sve od sebe da i mene ne odjebe. Rige, rige, raja, slobodno je Maja. Nema više rata i izbornih plakata. Na koljena svi su pali, sad smo stvarno najljepali. Idem se obuć, da vidjet očuć. Nekom smrkne, nekom svane, a mi gulimo banane. Idem se obuć, a vidjet očuć. Čuć, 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 čuć. A kaj je selo?